Kako ste, šta, kako ste gledali film? Na, on na tebi gleda film! A mi stvarno smo gledali smo film, stvarno samo smo gledali film, držali smo se za ruke. Pogledaj mu oči, pogledaj mu oči! Ćao i dobrodošli u još jedan video uvrnutih šotova. Welcome! Leto je došlo, temperature su vrele, frajeri su svuda i mi današnjem epizodu posvećujemo ženskom oružju koji je genijalan put do muškog srca i često ga koristimo. Također, ovo je jedna od tema koja je bila dosta tražena. Znamo da ne lažu samo muškarci i vreme je da otkrijemo kako to žene radi. Mi to ne radimo. Lažemo. Pa dobro, mi nismo ni žene. Pošto smo mi sve pomalo lutkrdice, laži ima dosta, tako da neko odbrojavanje počne. Prva klasična ženska laž jeste ona, ja mrzim dramu. Ja ne ogovaram iza tuđih leđa, ja nikada nijukome ne pričam da on mi je prisutan, ja to ne volim. I onda naravno zono propratno, ali samo da ti kažem šta se juče desilo. Jednostavno, volimo to da radimo, volimo da govorimo. Naravno, ja Milanu Božu nikada ne ogovaram. Ali dešava se povremeno da volimo tako da pričamo neke zločkaste stvari o ljudima oko nas. A najdraže nam je ono kad kažu, ali ovo ne smiješ nikome da kažeš, jer se onda okreće prvi broj na speed dialu i naravno sa propratnom rečenicom, ali ovo ne smiješ nikome da kažeš. Ili od trenutka kada neko izgovori, ne smiješ nikome da kažeš, palimo voice, snimamo i šaljemo najbolje drugarici. Nismo mi rekla snimamo. Jednostavno, tako mora biti. Tako. E, šta je bilo sinoć? E, ništa, otišli smo, gledali smo film. A, film, a? Ne, stvarno smo gledali. A, ne, film, a? Nije, nismo ništa radili. Na... Bože, za šta me smara? Kako ste, šta, kako ste gledali film? Na, on na tebi gleda film! A mi stvarno smo gledali smo film, stvarno samo smo gledali film, držali smo se za ruke. Pogledaj mu oči, pogledaj mu oči. Laže. Milana, godinu dana smo zajedno, ti si mene nešto obećala za godinu dana, rekla si kada bude bilo godinu dana naše veze, ja ću se osjetiti dovoljno sigurno da ti dam ono o čemu smo ti ja pričali. Jo, pa ja ne znam kako ću to. Ja to nikad nisam radila, nisak i mi ne, naš, to... Nema veze, to te drugarice lažu, ne boli to kad se opustiš. Zna, stari mati, kako da sredi, ajde. Lažu, lažu. Mislim, ne, ja ne znam kako je to, ne znam ni kako ja to... Malo, samo malo mi daj, samo malo mi daj. Ajde, samo malo, ajde, daj, stari mati, dođi. Sljedeća ženska laž koju često čujemo, nažalost dosta puta, znamo svi da možda laž. Možda i prečesto. Možda i prečesto, jer toliko je često da već znamo ono lažeš, a to je, ja tako volim što sam single. Moj život je toliko lepši što nemam nikoga. Ja sam tako free. Oh my god, hashtag whole life, I'm crazy. Ja letim kao ora o prostranstvima, biram muškarce i ja kućim. Ja nisam vezan i uopšte ne plačem kući kad odim sama. Moj život je tako lep. Ali jednostavno, eto, to im je neki valjda odbrambeni sistem i onda im je lakše da kažu ja sam to odabrala, nego da se pomire sa činjenicom da, dobro, nije baš lako naći srodnu dušu. Znaš šta sam videla sinoć? Znači, gledala sam i kao ima neka super fora, mnogo me je to onako baš se primjelo na to, hoću večer da probam. Kao vežete, pa to onda spenkuje, pa to ovako nešto uzmete, pa te... Ne znam kako ti obisim nekako... O, gledala se tebi hiljadu posle ponoći, a, si mu ga dala malo. Ne gledam, ja porniće, ja to nikad ne radim. Ja sam, videla sam to na... Nisam gledala porniće, nego sam videla na... Na billboardu je bilo. Na billboardu? To je stvari stavljeno bilbord. Sato, mato, ja nikad bilbord. Nisam videla billboard. Billboard, ovako ja idem iz posla i ovako billboard, razumeš? Ako hoćete da, da gled... Ovo kao snim se, ljubit će me. Halo! Halo, gde si? Evo me, bukvalno u taksiju sam, znači tu sam za dva minuta na speaker, pa nosi samo nemoj da pričaš glupo sam. Ali kom si taksiju, ne idi nijedan taksiju? Pink taksi, stižem, evo tu sam brzo. A gde si sam? A gde si taksiju? Evo me, tu sam kod koja... Vidim te, imaš roze majicu, vidim te. Ja, kako lepo izgledaš, oh my god, ti si moja naj... Upadu, ajde, čuvamo se! 100% nije mi krenuo. Također, još jedna od onih predivnih ženskih laži i sve smo zauhvatile za nju kad. Ja ona, ja uopšte nisam ljubomorna kao druge devojke, ja nisam posesivna, kako one to misle da ti stalno moraš njima se javljaš, kako to misliš ti si flertovao s njom, a ona ti je kao nešto rekla, bože, ja uopšte nisam takva.
pozvala. Ovu laž skoro sve koristimo na početku veze ili početku nekog flerta ili bilo čega, ali koriste i muškarci, isto to govore i onda tako lažemo jedni drugi, tako da nam je onda to oprošteno. Ma nismo pozitivni, nisam, a mogu samo malo da oslabiš ove lisice? Ma ne, ljubavi, šta ti je? Dakle, svi se lažemo oko te ljubomore i posesivnosti, u fazonu je slobodna si, radi šta hoćeš, ja sam... Svi smo ljubomorni, bože moj. Ćemo se sve prepoznati, to je kad sretnete nekoga sa kim se ne čujete baš često i uglavnom ga baš i nešto katreno ne gotivite i onda kažete, uglavnom se to nešto na Trgu Republike sretno što ljude, kažeš, e, moramo na kafu, znači... E, ali sad stvarno, sljedeće, dogovaramo se, znači ja ti žaljem poruku i obično je sa obe strane tako, da, moramo na kafu, totalno. Baš me zanima šta se dešava u tvoj životu. Idemo na kafu sljedeće nedelje. Ne idemo. Uglavnom se, ali to svi znaju nekako. A svi znamo da je to laž i to je nekako više kao small talk. Također kad ne odgovorite na tu istu poruku, pa vam neko kaže, jao, pa nisi mi uopšte odgovorila na ovu poruku za kafu, imate ono, jao, bila sam tako zauzeta ovih dana da nisam stigla bukvalno da uzmem telefon u ruke, a otprilike listate šta je novo na Tastemade-u. Ili gledate... Kako 50... se pravi čokolad na krovno i slično. Ili gledate 58. epizodu neke serije koju ste već gledali, ali... Ja sam Sexy Grad. Sexy Grad. 316. I ovoga je epizoda kada sam Anta uradi ovo. A čuš mala, daj mi broja da se čujemo, ajde, nemoj mi ti za te Facebook je to ti, oni to si ima tamo ignora, ajde, daj ti meni broj telefona, mi daj se mi čujemo. Pa traži, eto ime. Ne, čuš, daj mi broj telefona, ajde, mi smo ti ovdje si dobro, vraća, dobro, ajde. Evo ti broj, ajde. Ajde, kaži. 061. Koji ti je to mreža, ajde, dobro, ajde. 45. Dobro. 82. Dobro. 666. E, sad ćete cimnem, da ti zazvoni tu, piši ti, Mileko, piši. Deja, gdje ćeš? Dobro, genije, ideš peti put se viđate, šta ćemo kažem, da bude bio u fazonu, idem kod mene, ovo, ono. Dobila sam. Da, čovječe, dobila sam tu. Dobila sam tu, to mi je kao neki, ono, getaway card. A šta ako hoćeš posla, da rekla si dobila? Naprosto mi je prestalo mi, odjedno? Istina, možeš to. Šokirala sam si prestala. Možeš to da se desi. Tako da ne bude da samo muškarci lažu, sad sam vam otkrila da to radi i žene i otkrila sam vam i na koji način. To su naše male, slatke, divne lažljivštorice. Naravno, nismo otkrile neke od top laži, zato što prosto o tome ćutimo, jer... Veliki neče... majstri ne otkrivaju svoje najveće tajne. Ali svi znamo zlatno pravilo da se laž ne računa dok vas ne provale. Živeli. Živeli. Kakav šot je? Lažljuštura do kraja! Ako vam se svidjela ova epizoda, obavezno ostavite jedan like, dole se subscribeujte ako to već niste, ne znam zašto, i naravno komentarišite, želimo da čujemo šta vi imate da kažete na ovu temu, znamo da će muškarci da budu napokon osvećeni, što i žena lažu, i vidimo se uskoro sa novom temom. U opisu su linkovi za naše društvene mreže, pratite nas, šerujte nas i naravno, volite nas. Ali u našu potranu... Gdje vam zadnje? Šta je ovo bilo? Telo krelo da mi glumi, a mozak ne. Nismo kogotnice. Svako ima drugačiju verziju. Moje je to! Kroz koju rupu? Pa rupu na vratima, što imaš kako zapravo. Dobro pitanje, kroz koju? Pa šta ne, kroz koju rupu mi daj kašu, majke, mada. Ti moraš da uradiš. Klapen zibita.
Čekaj, šta mi se vraćam sve prinost? Ujebate, ujebate, ujebate. Ti? Oh my god! Ajde. Ne mogu održati drugaricu. Ajde. To.